88-godišnji Božidar Gačić iz Osečine i dalje kod kuće sedi za šivaćom mašinom i radi. Godine i to što ne vidi na jedno oko nisu prepreka da se Božidar odrekne svog zanata, a ispekao ga je davno, posle Drugog svjetskog rata kao prvi posleratni učenik. 1949. godine je stekao diplomu abadžije, odnosno krojača narodnog odela. Dve godine je učio zanat od majstora. Prvi učenik koji sam bio posleratni, to sam bio ja prvi učenik. Škola tad nije bila počela kad sam učio na zanat. Pa je posle počela učenika u privredi. Ja sam išao samo pola godine, ali vrema je izašlo da polažem dve godine. Onda smo mi dođemo u Valjevo i tu smo bila neka zadruga, tu smo gajtanili. I onda odatle u Kuporan odnesemo u komoru i u komori u Valjevskoj polagali. I tu smo dobili diplome. I onda kad smo došli kući, ovaj mi je rekao, taj koji je bio tamo da je dao diplome, kaže, nemoj davati im diplome poslovođi veli dok ne završe makar prvu godinu. On nama podeli diplome i posle nisam više nišao. Meni je važno da znam da sam ispekao zanat. Po diplomi se vidi. I prema tome radio sam tu, taj zanat završio i odatle sam otišao posle u armiju, 52. godine. Božidar se seća lepih vremena. U Osečini je funkcionisala zadruga krojača sa 25 zanatlija. Sada ih je živo samo dvoje. Kaže da nije bilo njih, narod ne bi imao šta da obuče. Ta je zadruga bila tako da i šusteri, šnajderi posebno sakovešili, a abadžinski radnici na drugoj strani. Abadžinskih radnika, krojači narodnog odela, bilo je više nego onda se malo pravilo sakova. U to vreme, manje, da. U ono vreme, što kaže, da nije bilo, kaže, runski ovaca i krojača, narod bio go. Žene prele sukno, tkale, i od sukna se šile i gunjevi, i pantalone i sve. Postav tkale, šile se pantalone od postava. Nisi imao nigde da kupiš, nigde ništa. I mi smo u to vrijeme bili veliki zanatlije i čuveni. Kaže, sukno kroji, kaže, i dukate broji, peva majstor koji kroji. Radio je od kuće do kuće, imao je i radnju, a kaže, bilo ih je 13 u Osečini. U penziju odlazi kao radnik Podgorke, ali svog zanata se nikada nije odrekao. Kad sam ja došao iz armije, nisam imao mašine. I gdje god je bila mašina u selu, žene si imali, i koja je god, ona zovu, od kuće do kuće ideš i radiš, na primjer, nekome šiješ pantalone, neke kuporane i tako jedno vreme. Posle su ljudi počeli da rade privatno, onda smo išli kod majstora i radili kao kalfe do 66. godine. Sve radili kod majstora kalfe. Posle sam otvorio radnju u Osečini i radio, ali jedno do 66. godine. Pa onda zamislite da je bilo 13 krojačkih radnji 66. godine, Osečina imala. Kogod nekada Valjevo, Tešnjar, kad se sjećam kao dete, kad sam razio sve radnja do radnje, to mi danas znaju u očima. I kad ja sitan zanat, ja nemam niko da mi s koje strane da me pomogne, Podgorka poče da radi, ja njima dam lokalni smjuk kancelarije, i on mene prime u Podgorku. Ja radio dve godine u pogonu Podgorke, polažem vatrogasni ispit ovdje isto u Valjevu i na kapiju 25 godina ja nosim uniformu. Ali sam kuću uvijek radio, kad dođem šio kuporane, doktor Šole, neki njegov otac, donese i onda sve gajtonio njimaš. Božidar kaže i da mu je žao što mladi ne žele da se bave nekim zanatom. Nije mu jasno ko će sređivati narodnu nošnju i čuvati abadžijski zanat od zaborava. Jes, nezgodno, pitamo se za šta ćemo. Kad ja više ne mogu da od krpeža da ostaješ, na primjer, ne možem sve svoje ljudi. I onda ono me treba, ono me treba. A šta ćemo mi, na primjer, sad? Pitamo se sad šta ćemo. Od šnajdera, od šustera, od kovača. Kupi novu stvar. Šta će kupio čovjek pantalone? Hvala Bogu kad te nađo da skrati pantalone. Ono me suži, ono me skrati, ono me proširi. Krpež mnogo. Malo sad, ne znam što krpe ljudi voliko.
Ali neće, ima koji su ti mlađi, koji god kupio diplomu, taj ne voli, ni nema volju da radi. Ja i danas dajem, sad mi dosadno dana, kad je dva dana praznika, ja, za mašinom mi nije dosadno nikad. A ne vidim na desetoliko godinama, ali opet vidim i udeo. Evo sad sam ove pantalone jutro završio. A Božidar ne prestaje da radi. Kaže, kod kuće ga posao čeka. Evo čeka me kad ove kesa do kese krpeža. Je li vas cene tamo kod vas u kraju? Ko? Je li vas vole ljudi tamo? Nije lijepo da ja sam sebe palim. Samo mole Boga da deda bude živ. Hoće deda makar 110, da možemo i u ovim krajevima da kažemo da imamo nekog makar za 110. Deda, de dekara, de deda, de majsta, de deda, de majsta. Opšte je poznati i popularan. Kod mene imaju tu komšije, samo se čude i dive da toliko naroda uvek dolazi. A ja skroman u ceni, znaš kako ne u ceni.